Простите. Recite. Ja vas mogu zamoliti da pročitate ovo. Ja. Da pročitam? Da, molim vas. Može. Kad se potrudiš ti nađeš vremena da pričaš gluposti o meni. I kad se požališ narod uživa i svima korisno osim tebi. Reci ima li onako odoka u meni šta dobroga da malo viruješ svome čovjeku ne postoji to što ne mogu. To što ne mogu. Naše tajne putuju tuđim sobama bez trunke obzira i srama. I tvoja sumnja u mene voli poput šamara i svima zabavno osim nama, osim nama. Reci ima li onako od oka u meni šta dobroga da malo viruješ svome čovjeku. Postoji to što ne mogu. Reci ima li onako odoka u meni šta dobroga da malo viruješ svome čovjeku. Ne I'm not afraid.
što ne mogu.